Ti si igrao i onu, da tako kažem, veliku košarku. Jeste. Jeste, igrao sam sve moguće lige, od beton lige do prve lige Srbije. Mogu da kažem da sam bio interesantan igrač, da sam bio specifičan, da sam bio sam 2 godine za redom najbolji strelac B lige, asistent. Međutim, bio me glas da sam neposlušan, da sam svojegla, da ne slušam trenere, da a to je nekako sve išlo od tog uličnog basketa kraja, gde sam odrastao sa nekim tvrđim momcima i onako nisam dao na sebe, oni su me to i naučili. I onda ne mogu slušam nekog trenera koji mi priča gluposti i savjetuje me. I onda kad te etiketiraju, tako to se prenosi. Ja sam recimo bio 2 godine najbolji igrač B lige, ubedljivo imao sam, ja mislim, 27 poena prosečno, 30 indeks prosečni po 10-12 asistencija, neke utakmice po 40 poena, bez para smo bili 6. i 7. u ligi, tada Viva Basket. I kad se tako etiketiraju, onda te niko ni ne zove posle, kao svako kaže, ma nemoj njega, on je ovakav, onakav, i dođe do toga da bolje da pozovem nekog tamo poslušnog, možda i slabijeg igrača, tako da to bi neki bio košarkaški put. Ali paralelno sam igrao basket uvek preko leta, po ceo dan tamo u mom kraju na Olimpu, na Zvezdari. Sportski centar se zove Olimp, znaju svi po Beogradu šta je to. Tamo sam visio, pobeđivao, i od tada sam, kad se pojavio basket, ga dočekao raširenih ruku.